Na naše zadovoljstvo, naša gošća je sa nama ovog jutra Ivana Dimić, književnica, dobitnica Ninove nagrade za 2016. godinu. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našli, hvala. Sinoć ste održali promociju svoje knjige U Tivtu. Yes. Kakvi su utisci, kako je sve proteklo? Pa jako lepo, mislim divno je to kad, kako kažem, to je sasvim druga vrsta publike čitalačke koja u stvari spada u one turiste koji dođu na more i dođu da se lepo provedu i onda odu i uveče imaju neki program iz kulture, što je stvarno krasno da mogu da gledaju predstavu, da koncept čuju, da bude neko književno veče, to je stvarno jako lepo. Ja sam tako uživala svaki put kad dođem i radovala se kad imam, mislim, kad mogu nešto, da imam sadržajno, u stvari, veče. Yes. To je na moru lepo. Jedino što me rastužilo sada, kao nikad pre, je bilo to što sam, u stvari, došla na more, pa gledam divno more, a onda odjednom sam videla te požare preko puta i to mi je tako me rastužilo. Mislim, to je stvarno grozno, evo i sad se dimi sa svih strana i žao mi je i verovatno sad tu ljudi lete ti avioni, kanaderi rade, mislim, to su strašne stvari, kad je stvarnost tako, kako da kažem... I surova. Surova, jeste. Ali to je valjda, ne znam, to sad stalno, takva su leta postala žarka i stalno ti požari. Ja se sećam pre mnogo godina jednom da sam bila u Reževićima, pa je bio požar, pa smo i mi kao, išli smo svi da pomažemo. Je li bilo to ranije tako često? Kako vas? Ne znam. Mnogi misle da su Ređi bili ranije. Nije bilo tako, ali bilo je za to nešto, kraj jula, početak avgusta, kad se zapali, takva vrućina bude. Ali sad su te vrućine strašne. Mi smo u Beogradu imali nekoliko dana preko 40 stepeni. Ono nenormalno vreme, ali ne znam zašto se čudimo, već 10 godina ima 15, kako se klima promenila, mi se i dalje čudimo i ne znam, možda bi nešto trebalo, ne, nije ni važno, hoću da kažem, to mi je poremetilo svu lepotu, mislim, ovaj Tivat izgleda kao Monte Carlo, to je stvarno prelep grad i divno je, i divno je bilo književno veče i stvarno jako lepo. Večera ste u Kotoru. Nakon toga Budva, ili tako, ako ne griješim? Jeste, pa posle Herceg Novi. Odlično. Žiri 63. Ninove nagrade, glasovima 3-2, kada je odlučio da nagradu dodijeli upravo vama, prokomentarisao je tada. Roman enigmatičnog naslova Arzamas Ivane Dimić tematizuje jednu od osnovnih egzistencijalnih relacija, odnos kćeri i majke. E sad, koliko balkanska književnost uopšte tretira odnos majke i kćerke i šta vi tu postavljate kao posebno važno i problematično? Šta uvijek podlačite na vašim književnim promocijama i večerima? Pa evo, ono što je univerzalno u tome je odnos majka-dete. Mislim, to što sam ja ćerka svoje majke, pa sam tu situaciju stvarno koristila za književnu podlogu, je prosto, kako da kažem, nije toliko važno koliko je, pa evo, prošle godine Velikić dobio nagradu, isto je pisao majci. Kako da kažem, majka je fenomen vrlo važan za svakog i to svaki čovjek zna šta je. Svako je imao majku ili ima majku. Hvala Bogu, a neko ko je izgubio zna šta to znači. 9 godina ste čuvali svoju majku i 7 godina pisali. Ta priča jeste. Ja inače dugo pišem sve knjige, tako da to nije ništa karakteristično. Ja 5-6 godina pa izdam knjigu koju vi možete da pročitate za 1 sat, ja dugo pišem, prosto sam ta vrsta pisca. Ali ono što je važno da se napravi distinkcija između onoga što je nečiji autobiografski detalj do toga da to bude književno relevantno jeste način na koji o nečemu pišete, a ne sama tema. Znači, svejedno je da li ćete pisati o takvoj graničnoj temi kao što je smrt majke ili ćete pisati o, ne znam, o bubama i leptirima. U svakom slučaju, ono što čini... Ono što čini da to bude književno vredno, to je način na koji u stvari tkate reči. Da, izuzetno lična knjiga, je li tako? I da li je uvijek lično univerzalno? Ne, uvijek morate transponovati i uvijek morate da izvršite neku vrstu torzije onoga o čemu pišete da bi to bilo književnost, da ne bi bilo vaše, mislim,
kako ja kažem, ja sam radila u pozorištu celog veka, pa onda mi to kažemo, mora da pređe rampu. Mora da se tiče čitaoca. Ako ga se ne tiče, onda mislim, onda to nije literatura, onda je to nešto vaše bez veze što ste vi pisali. Mislim, nekadašnji ljudi... pozorišni radnik, dakle, ne čudi onda što je knjiga isprepletana od kratkih proznih priča, dramskih dijaloga, je li tako? Da, fragmentarno je napravljeno, sukcesivno se smenjuju dijaloški i prozni fragmenti i to je u stvari ta... Fragmentarnost nije nova u književnosti, ali je ta forma, u stvari, ispalo je da je kao neka žanrovska novina, nije bilo namjerno, ali... Zbog onih koji još nijesu imali priliku da pročitaju vašu knjigu, eto, ukratko da nam kažete o čemu ste pisali i kakve ste kritike do sada dobijali od, sasvim pod znacima, navoda, običnih čitalaca. Da, pa evo, ukratko, to je dakle priča o tome kako jedna ćerka čuva bolesnu majku od demencije i... pokušava sve što ume i zna da ta majka ostane živa i da, i mislim, ta je ta razapetost između bolesti i smrti, jer, kako ja kažem, i demencija je to zaboravljanje, uvek neka mala smrt. I onda, kako ja kažem, i onda je, u stvari, a ono što je pisac htio da kaže, kako smo učili u osnovnoj školi, ja sam htjela da kažem sebi, da dokažem, pa možda i drugima, da je ljubav jača od smrti. I da je prosto, kako da kažem, ono što kaže Fichte, čovjek je čin dok je živ, a činjenica kad umre. Ali mislim, ono što uvek ostane, to je ljubav. Mislim, ako ste emanirali ljubav, ta će ljubav ostati i kad vas ne bude. Tako se meni čini sad. I to sam ja, eto. Da, mnogima, pa to je i dobra utjeha. Pa jeste, meni je to, ja tako verujem i razumem i onda tako. Da. Tako i piše. Nakon ove knjige, dobijanja Ninove nagrade, koliko je teško sada napisati novu knjigu? Nije uopšte teško, verujte. Da li već ste počeli? Pa pišem, ja već mislim, ja sam taj rukopis predala decembra 2014. Nisam sedela. Ja pišem celog veka, nije to da vam kažem nešto. Da ja imam 25 godina ko vi, to bi bilo veliko za mene iznenađenje. Ali pošto imam 60, to je meni ipak, mogu i nagradu da dobijem, nije to, ne, neće to na mene ostaviti takav utisak. Kratko, samo, da li čitate pisce iz Crne Gore, koga možda posebno izdvajate, da li pravite razliku između ženskog i muškog pisca? Ne, ta razlika ne postoji, kao što uvek citiram Danila Kiša, koji je rekao prezirem manjine u književnosti, književnost je... umetnost u kojoj, mislim, stanete na crtu sa tim pisanim rečima za koje isti Kiš kaže svaka napisana reč je kao postanje. I onda tu, da li ste vi žensko, muško, foka, šta ste, to je potpuno svejedno ako je književni vredno. A ako nije, onda možete se mečiti pod manjine. Da li koga iz Crne Gore pratite? Da li ste neči... Ja sam bila u Podgorici, između ostalog, na sajmu u Podgorici, i onda sam kupila neke knjige fenomenalne i pročitala sam ovog Spahića, mladog, pa sam pročitala Atakamu Nikole Nikolića, koji mi se dopao i onda sam videla... Mislim, eto, to sam ja koristila tu priliku da upoznam neke nove mlade ljude i vrlo su zanimljivi i vrlo talentovani i to je divno. Uvijek se čovjek obraduje kad vidi darovite ljude. Jeste. Večeras u Kotoru koliko sati da informišemo publiku? 21, ja mislim, ili 21:30. Nisam sigurna. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Uživajte na Crnogorskom primorju. Hvala vama. Hvala.